Poštovani predstavnici medija, danas na konferenciji za novinare Srpske napredne stranke govorit ćemo o jednoj od najvažnijih oblasti koji grad Pirot posvećuje veliku pažnju sada, posvećivaju u prethodnom periodu, ali u budućnosti će biti sigurno centralna tema. Naime, zaštita životne sredine je tema ove konferencije za novinare, gde želim da javnost upoznam sa najvažnijim projektima, ali i trenutnim stanjem u gradu na ovu temu. Pre svega, kada govorimo o zaštiti vode, treba da kažemo da u Pirotu posluje jedno od najboljih javnih preduzeća u Republici Srbiji, kada je distribucija vode u pitanju, to je vodovod i kanalizacija, koji već 20 godina posluje pozitivno, ali pored toga što 20 godina posluje pozitivno, svake godine se odvaja oko 50 miliona dinara za investicije. Zadnjih 10 godina je počeo svoj sistem da uključuje i sela, tako da pored gradske sredine imamo i 23 sela koje su u ovom režimu snabdevanja vodovode. Što se tiče urbane sredine, 100% pokrivenost je vodovodom, a 99% kanalizacijom. Međutim, što se tiče ostalih delova, vodom je pokriveno 92%, a kanalizacijom 82%. Sva sela oko Pirota imaju, veća sela oko Pirota imaju vodovod i kanalizaciju i na to smo ponosni. Preko 7 miliona eura je u zadnjih desetak godina uloženo u vodosnabdevanje, gde imamo 61 km vodovodne mreže, od toga 42 km u gradu i 19 km u selima. Kanalizaciona mreža je rekonstruisana u dužini od 37 km. Da pomenemo sela Gradašnica, Krupac, Poljska Ržana, Izvor, deo Gilana koji nije imao kanalizaciju, i neki od najvažnijih projekata, pre svega rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, jedna od najvećih investicija koja je važna za vodosnabdevanje kod nas. Takođe da kažem da je ta stanica u SCADA sistemu, da sa jednog mesta pratimo sve parametre koje su važni za vodosnabdevanje. Takođe imamo i dva mini postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u selu Krupac i Izvor. Kada govorimo o tim postrojenjima, red je da kažemo nešto i o najvećem projektu koji nas očekuje u narednoj godini, to je gradsko postrojenje za preradu otpadnih voda, projekat koji je vredan 16 miliona, gde je grad Pirot izvršio eksproprijaciju i uredio imovinsko-pravne odnose, ugovor za isto je potpisan, polovina će ići iz kredita, polovina verovatno iz donacije, još uvek radimo na tome da donacije budu više od kredita zastupljeno u implementaciji ovog ugovora, ali definitivno je sigurno da od proleća krećemo sa tenderskom dokumentacijom. Takođe, imamo u Pirotu i jednu od 8 regionalnih deponija u Republici Srbiji. Ta regionalna deponija je za ponos svima i tu možete često sresti donatore kako ukazuju ostalim aplikantima kako treba trošiti novac Evropske unije u zaštiti životne sredine. Želim da pomenem samo najvažniji njihovi projekte. Naime, 2013. otvorili smo regionalnu deponiju i to je bio projekat koji je vredan 5 miliona 410 hiljada eura. Kasnije instalirali smo opremu za sekundarnu separaciju i izgradili halu za sekundarnu separaciju, takođe iz donatorskih sredstava, vrednost 2 miliona i 300.000 eura. Primarna selekcija, setit ćete se onih plastičnih kanti, blizu 11.000 plastičnih kanti u Srbiji, u Pirotu, ali i 3 kamiona smećara, sve to vredi 768.000 eura. Međutim, nas očekuju projekti u 2024. godini, a to je pre svega projekat izgradnje postrojenja za tretman građevinskog otpada, taj projekat je vredan skoro 1 milion eura. A sada za vas sledi jedna ekskluzivna informacija. Kada govorimo o našoj kompostani koja će biti kombinovanog tipa, dakle zatvoren i otvoren sistem, planirano je kompostiranje zelenog, biorazgradivog otpada i mulja iz postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u vrednosti od 6 miliona eura. Danas, u 00 sati, na sajtu Evropske investicione banke je objavljen tender, tako da ćemo mi za nekih 40-ak dana znati ko će izgraditi našu kompostanu i u kom vremenskom periodu. Dakle, na priče opozicionih lidera da su sve to naše prazne priče i veliki megaprojekti se ne realizuju, evo im odgovora, tender je na sajtu, pa mogu i oni da konkurišu ukoliko misle da mogu da steknu neku korist oko toga. Takođe, jedan veliki projekat je izgradnja druge ćelije deponije. Taj projekat je vredan 9,5 miliona eura koji podrazumeva gašenje prve ćelije i otvaranje druge ćelije deponije koje će za dugi niz godina u budućnosti rešiti problem upravljanja otpadom. Da podsjetim, mi otpad ne sahranjujemo, mi otpad ne odlažemo, mi otpadom upravljamo po principu cirkularne ekonomije, što su naravno standardi Evropske unije. Takođe, imamo i projekat od 1,5 miliona eura, to je tretman otpadnih voda na samoj deponiji, koji će takođe u budućnosti biti realizovan. Što se tiče vazduha,
Moram da kažem da i tu imamo puno aktivnosti, ali pošto je to sada aktualno, želim prvo da pomenem programe energetske efikasnosti koje imamo. Ove godine smo imali 282 aplikanta, ova godina je najzastupljenija po tom pitanju, ali želim da kažem da za 3 godine koliko sprovodimo ovaj program imamo obuhvaćenih 500 domaćinstava, dakle 500 objekata je obuhvaćeno za 3 godine i 84 miliona dinara. Glavne aktivnosti po tom pitanju su postavljanje termičke izolacije, zamena spoljnih prozora i vrata, zamena postojećih grejača prostora na čvrsto gorivo, tečno gorivo ili električnu energiju, efikasnijim, znači kotlovima na biomasu, ugradnja toplotnih pumpi, zamena postojeće i ugradnja nove crevne mreže i grejnih tela i postojećih pribora, ugradnja solarnih kolektora, ugradnja solarnih panela i izgradnja tehničke dokumentacije gdje je to potrebno. Dakle, ponavljam, 84 miliona dinara je generisano u proteklih 3 godine za energetsku efikasnost, zaštitu životne sredine koja podrazumeva pre svega smanjenje CO2 u vazduhu, ali tih 84 miliona dinara idu u pirotsku privredu, to rade pirotske kompanije, što takođe podstiče našu ekonomiju. Kada govorimo o zaštiti životne sredine u ovom kontekstu, moram da napomenem i to da su svi objekti javne namene u Pirotu zagađivači na daljinski sistem grejanja i to je ono na šta smo veoma ponosni. Kada govorimo o indikatorima i tome kako merimo, podsjetit ću vas da smo skoro 19 miliona dinara zajedno sa Tigra Tiresom uložili u stanicu za merenje kvaliteta vazduha. Ja ovom prilikom ponovo odajem zahvalnost toj kompaniji zato što je društveno odgovorna, a to je dokaz da grad Pirot ne želi ništa da krije kada je zaštita životne sredine i stanje u vazduhu u pitanju. Ta stanica je tada kupljena, sada je preko projekta osavremenjavamo i mi ćemo iz godine u godine preko te stanice znati koliko su naše mere efikasne i kako zapravo mi poboljšavamo situaciju što se tiče vazduha. Ono što će izmeniti život ljudi u Pirotu, što će izmeniti budućnost kada je zaštita života sredine u pitanju, jeste gasifikacija. Podsećam vas da je država Srbija do regulacione stanice u Poljskoj Ružani dovela gasnu interkonekciju. Ono što sledi jeste povezivanje na tu interkonekciju prvo naše energane, a kasnije ne samo Tigra Tiresa, već cele industrijske zone. Međutim, ono čega mi nikada nećemo se odreknemo, to je sekundarna gasifikacija, da sa leve i desne strane Nišave najveće naselja kao što su Novo Tigrovo naselje, Staro Tigrovo naselje, Tanasko Rajić, a i naselje Đeran kasnije, bude obuhvaćeno sekundarnom gasifikacijom gde ćemo direktno da utičemo na smanjenje CO2 u vazduhu, a sa druge strane pružiti ljudima mogućnost da konformnije žive priključkom na ovu mrežu. Ja se zahvaljujem i Srbijagasu sa kojima smo intenzivne razgovore imali oko toga i to je sigurno projekat za budućnost koji će izmeniti odnosno koji će nas postaviti sigurno na prvo mesto u Republici Srbiji kada je zaštita životne sredine u pitanju. Takođe, ono što želimo da znamo jeste ko, gde i kako zapravo zagađuje životnu sredinu, tako da takođe na jednom projektu radimo izradu katastra zagađivača kako bismo znali koje preventivne mere da implementiramo ili eventualno kasnije da na druge načine utičemo na sve to. Ono što je takođe meni veoma važno jeste da Pirot ide ka nekom sertifikatu zelenog grada. Svake godine preko 1000 školovanih trogodišnjih sadnica mi zasadimo u Pirotu, a ove godine smo zasadili 1600 takvih sadnica. I zbog toga zaista mislim da mi u Pirotu brinemo o zdravoj životnoj sredini, što se vidi sada, a što mi je najdraže, vidjet će se tek za generacije koje dolaze. I naravno, želim da kažem i to, da kada je toplana u pitanju, mi imamo gradsku energanu, pogasili smo sve kotlarnice u gradu, grejemo se na gas, za sada trejlerima, u budućnosti interkonekcijom. To je nešto što gde Pirot pravi iskorak, milionski iznosi su takođe u pitanju kada je taj projekat, kada govorimo o tom projektu, to smo uradili preko KfW kreditne linije i ove ili sledeće godine mi završavamo sa tim kreditom, stajemo na zelenu granu, stajemo na zdrave noge i to je takođe u skladu sa principima održivog razvoja. Kada Pirot postane sertifikovani zeleni grad, imat ćemo u budućnosti i nacionalni park, Staru planinu i zaista mislim da ćemo biti za ponos celoj Srbiji.